Evo ovako izgledaju većina ramova koje danas vrcamo. Iz košnice, rodna boja. Naravno, nisu svi ovako ramovi potpuno zatvoreni, ali je velika većina tako. Znači imamo potpuno zreo med koji može da stoji mnogo vremena. Evo ga, ovako izgleda, otkopljen med koji čeka da ide u centrifugu. Znači, danas smo počeli vrcanje u 11 pre podne, nadamo se da ćemo završiti večeras oko 23 sata. Doneli smo znači, preko 100 nastavaka i očekujemo da ćemo imati oko 1,200 kg meda. Evo i ovde imamo. I ovde imamo isto, sa druge strane upravo, vidite, popravite zatvorene ramove meda. Znači da ne je to samo za izlužbu, nego je da to stvarno tako. Nažalost, ne možete vidjeti unutra kako radi, pošto centrifuga, jer ako bismo otvorili mikroprekidač bi prekino rad. Ali ona centrifuga radi besprekorno. Znači med lepo curi, dosta dobrim tempom. I vrlo je ukusan.